Poštovani gledalci Radio Televizije Mala, dobar vam dan, dobar dan i dobrodošli u, evo, prvo ovo nedeljno, malo smo, znači, okasnili ove nedelje, izdanje ove naše kratke forme. Povode je bilo, međutim, nešto mi, što se tehničkih mogućnosti tiče, nismo bili u mogućnosti da realizujemo sve one povode, sve one razgovore koje smo inače imali u vidu, ali verujem da ćemo u narednom periodu sve to onako prilično revnosno nadoknaditi. Danas je naša tema jedan izuzetno lep događaj koji nas očekuje naredne nedelje. Dakle, imamo jedan jako, jako lep povod i mislim da ne postoji niko od nas, Petrovčana, kad kažem tako, mislim u širem smislu reći, dakle, žitelja opštine Petrovac, pa i svih onih koji se u tim nekim danima ovde zadese, a kojima ovaj događaj i ova dešavanja ne izmame onako neki osmeh na licima. Radi se naime o prolećnoj nedelji ili nedelji proleća, koja će, naredna nedelja će biti ta prolećna nedelja, a koja je onako nešto što se već tradicionalno organizuje i obeležava u okviru naše predškolske ustanove Galebi. Naravno, s tim u vezi, kad je u pitanju ta naša najmlađa populacija, onda je potpuno jasno ko je naš današnji sagovornik, odnosno sagovornica. U pitanju je Nataša Ivanović, direktor ili direktorka predškolske ustanove Galeb. Nataša, dobar dan. Dobro nam došla i hvala što se odazvala na pozivu da ovim zaista lepim povodom, ko što sam i najavio, budeš gošća ove naše emisije. Dobar dan, Sreto, hvala i vama što ste me pozvali i ovim putem želim i da pozdravim sve vaše gledalce. Hvala još jednom tebi i u ime naših gledalaca na pozdravima i na činjenici što si izdvojila ovo malo vremena da budemo tu i da popričamo o ovome. Znam da je gužba sad oko svih tih priprema. Ja zaista planiram da ovo kratko vreme iskoristim da mi saznamo i nešto malo više o vašem radu, ali da krenemo od onoga što je najdirektnije povod ovog tvog dolaska u naš studio, a to je ta prolećna nedelja. To je ova naredna nedelja, jer će ono, zaista, kad se kaže nedelja, podrazumeva se da traje nekih 5-6 dana. Koliko će to trajati? Tako je, trajaće 5 dana, trajaće od 20. marta do 24. marta. Povod ovog mog gostovanja jeste u današnjoj emisiji, to su aktuelna dešavanja u našoj predškolskoj ustanovi Galeb, a njih je stvarno... A najaktuelnije je ovo upravo ta prolećna nedelja. Ajde malo da kažemo onako, jer ljudi kaže, koliko sam nešto pratio, ja mislim da će biti i lepo vreme, da će vas vreme poslužiti. Koje su te, evo vidimo, ja mislim da su ovo snimci iz nekih prethodnih godina kad ste to realizovali. Evo i vaspitačice su to prilično onako maskirane. Koje su vam aktivnosti onako po danima? Kako ste vi to osmislili ove godine? Pa evo, ja ću samo da vam kažem da posle ove duge zime došlo nam je i lepo vreme, tako da smo... I vi, deca, ste željni onako da izađete. Željni smo baš. I tako da odlučili smo u tom periodu da to bude ta proleća nedelja, koja će biti, naravno, ispunjena i različitim aktivnostima. Ona će se, kao što sam već i rekla, održati od 20. marta do 24. marta i sve aktivnosti će biti sa početkom od 9 časova. Dobro. Naš plan aktivnosti je usklađen sa uzrastom dece, pa se tako program za jaslene grupe razlikuje od programa za vaspitne i pripremne predškolske grupe. E sad ovako, ja imam ovde jedan raspored koji ću morati malo poduži pa da ga pročitam. To su od ponedeljka do petka aktivnosti složene. Znači, imamo šetnje. To je ponedeljak. Ponedeljak, tako je, šetnje. To su za sve grupe, znači šetnje u susret proleću. Pa imamo utorak radionice u grupama. Biće i za starije i za predškolske te prolećne radionice. Možda najinteresantnija će biti radionica jaslenih grupa gde će oni saditi biljke. Onda imamo crtanje po betonu za mališane. To je isto, utorak i sreda. To je sreda već. Dobro, dobro. A takmičarske igre za ove starije uzrasne grupe. A gde to crtate? Ste to nešto ste bili ispred opštine u centru? Gde ćete? Ne, takmičarske igre... Mislim za crtanje, ono po betonu. A za crtanje po betonu, pa ovi mali jaslene grupe najviše će biti ispred ustanove. Da, nećemo... Zbog sigurnosti. Naravno, da. A takmičarske igre, e sad, da li će biti u našoj sportskoj hali, sportskom centru,
zavisi sve od vremena. Naravno, ili će biti u našem dvorištu, to ćemo još smo ostavili onako da vidimo. To takmiče se predškolske grupe, a ovi ostali su gledaoci, navijači veliki. Četvrtak je maskembal i petak... I to kad je maskembal, vi se maskirate lepo u vrtiću i onda prošetate. Tako je, o tome bi posle još nešto više malo onako rekla o tom maskembalu. I u petak je humanitarna predstava medicinskih sestara, vaspitača i volontera Čarobna šuma lepog ponašanja. To su naše vaspitačice koje će održati predstavu za... Gde, u kod vrtiću? U našem vrtiću. Odlično. Eto. Pa zaista imate onako prilično bogat, šarolik program, naravno kao i svake godine i ove, verujem da će, ja sam rekao, vreme da vas posluži, a vidimo i da je organizacija onako poprilično, sve je to razrađeno. E sad, kad je u pitanju tako jedna, da kažem, ipak velika organizacija i veliki broj male dece, ipak, ti si pomenula već odgovornost, nekako, koliko god da ima vas tamo zaposlenih, vaspitača, sestara, svega ostalog osoblja, i to pitanje bezbednosti, a i kompletna organizacija zahteva na neki način možda i neka dodatna angažovanja. Imate li ove godine neku saradnju sa nekim drugim institucijama, neko ko će da vam pomogne oko celega? Mi smo mali, to je prvo, tako da nama uvek nam je potrebna dodatna podrška, svih u ovom gradu, u ovoj opštini, tako da uvek imamo i dobre saradnje sa ostalim institucijama. Imamo i sa policijskom stanicom, i sa vatrogasnom službom, i sa školama, i mislim da sad ne zaboravim nekog, ne bih ih ni nabrajala, stvarno dolaze svi u i muzej i biblioteka, svi dolaze u obzir i stvarno dobru saradnju sa njima imamo. Ali rekla bi još da najinteresantnija ova aktivnost, vratila bi se, najinteresantnija aktivnost za roditelje i decu, pa i za naše, naravno, sugrađane, je svakako maskembal. Naravno. Nekako su uvek željni da budu nešto drugo, iako mi ćemo imati tematski maskembal ove godine, proleće, na kome će učestvovati deca iz centralnog objekta, kao i grupe iz izdvojenih odeljenja i objekata. Što znači da će Petrovačkim ulicama ili ulicama našeg grada prošetati oko 450 dece. Toliko ukupno imate dece o kojoj se starate? Pa imamo i više, ali to je to sad neki okvirni broj povodom maskembala. Sjajno ste, zaista ste onako, kako bih rekao, vidi se naprosto da će to već onako unapred, možemo da će to, da zaključimo da će to da bude zaista onako jedna lepa, interesantna manifestacija, što po ovome što nam ti pričaš, to i po nekim prethodnim ovaj slikama i tako, evo, pratimo na ovom ekranu. Ja bih nešto da te pitam, ovo je manifestacija, jedna lepa manifestacija koja je pred nama, ali jedna lepa manifestacija je se odigrala, što se vaše vrtiće tiče, pre nekoliko dana, doduše ne ovde kod nas, nego u Smederevu. Tako je. O čemu se radi? Pa ovako, mi inače učestvujemo na festivalima koji se održavaju, imamo u Smederevu, festival Cvrčak, i imamo festival u Požarevcu modernog plesa i tradicije. On je malo kasnije, ali sada je bio prvi taj Cvrčak u Smederevu, gde su naši predškolci, znači iz centralnog objekta deca i iz šetonja deca, se predstavila na tom festivalu, pa za sad još uvek čekamo rezultate. Aha, dobro. Kakvi će biti. Dobro. Što ništa, vagamo, ima ona devizu, važno je učestvovati, ali dobro, ne sumnjamo da će biti rezultat, da neće izostati. Nataša, ja ako se ne varam, sad ti si na mestu direktora nekako prilike godinu dana, tako nešto malo... Pa ni godinu dana. Nešto malo manje, tako sam i mislio. Inače sam po profesiji vaspitan. Da. Kako je, kako ti sebe vidiš, doživljavaš na ovom mestu, kako si zadovoljna saradnjom sa svojim koleginicama do večerašnjim, dakle sa kolektivom, onako, kako to sve ovako izgleda? Da pretpostavljam da je to isto jako važno i bitno oko svakodnevnog vašeg rada, a posebno kad dođe ovako krupne i velike organizacije. Tako je, i naporno je dosta, jer to je veliki kolektiv, prvo da kažem od 85 radnika, tako da sve mora da bude onako, zato mi imamo stalne rasporede i zato mi to sve radimo nekako
sve mora da ima svoje mesto kad, šta, organizovanje, jel? Uh-huh. Dobro. A saradnja sa kolektivom je odlična, jer ja sam jedna od njih i ponosna sam što sam jedna od njih, jer stvarno to su vredni, pametni ljudi koji... Posvećeni svom poslu. Pa kako ne, da. Kako ne. Ono što također želim da te pitam je, da, ali ja mislim da ćemo to tim povodom još jedno gostovanje da napravimo, ali onako čisto, zaista, ono, poprilična je gužva uvek kad dođe ona sezona upisa u vrtić. Yes. Očekuješ li ove godine da će to da bude tako? Pa očekujem, očekujem. Sad već krećemo. Kako vaši kapaciteti su takvi kakvi jesu ove u centralnoj ustanovi, ova područna izvrana? Nešto se to širilo, ali sve je to nedovoljno, znači... Kapacitet vrtića je takav kakav jeste. Možda da bi i smanjili te grupe preobimne. Dobro. Tako da radimo na tome. Uh-huh. Još uvek nemamo neki tačan projekat šta i kako, ali radi se na tome. Dobro. Ja bih da se ovako na samom kraju priče ponovo vratimo na ono što je i direktan povod ovog našeg razgovora, to je ta prolećna nedelja. Još jednom nam ponovi za sve one koji možda nas ne prate od početka, to je naredna nedelja od 20. do 24. Tako, tako dobro. Tako. Nešto smo možda propustili, čini mi se da smo pre nego što se kamere uključile, da si mi pomenula nešto da će tu i gimnazijalci neki da budu uključeni kao ispomoć. Tako. Moram da pomenem, mislim mi imamo najbolju saradnju sa našim najbližim komšijama, tako jeste, gimnazijom. Da. Ove godine gimnazija će nam u pomoć prići sa 25 učenika Odlično. Srednje škole koje će pomoći našim vaspitačima da nose obeležja grupe. Uh-huh. Eto, recimo, to je nešto što je... A drugo, ne mogu i da ne spomenem neizostavne roditelje koji uvek pružaju svoju neizmernu podršku. Oni su tu i da, što bi rekli, prave i gužvu, svako hoće da vidi svoje dete, to je stvarno jedna manifestacija koja je izuzetna. Ono što takođe, kad ovako ide, kad se krenete sa podrškom i tako saradnjom, yes, lokalna yes. samouprava, pretpostavljam i da sa njima dobro sarađujete, naravno. Da, podršku. Da, da. Neizmjerno. E, Nataša, koje su glavne što se naših sugrađana tiče manifestacije, gde mi možemo vas ovako, ovu šarenu kolonu da očekujemo? Kad ćete vi biti na ulicama? Povorka, ja. Dobro, da. Pa je ovako, Povorka će se kretati od vrtića Mlavskom ulicom, preko Dobro. Žutog mosta, ulicom Srpskih vladara, pa preko Plavog mosta, kroz park i do vrtića. Uz obezbeđenje naše policije, ja želim evo i naše policajce da pozdravim, stvarno uvek su tu kad nam trebaju. Ništa, ja ti se zahvaljujem na samom kraju ove naše priče, na ovom razgovoru, želim puno uspeha i što se ove manifestacije, znači vaše prolične nedelje tiče i generalno što se sveukupnog vašeg grada tiče kad je u pitanju predškolska ustanova Galeb i kažem kad eto bude neki novi povod, a taj to od tih povoda će biti, znači dolaze biće, onako... Biće. Da se opet vidimo i da, eto, kažemo po neku reč i na tu temu. E sad, ja ne znam, ja ako mogu još da dodam... Naravno, naravno. Još jedan događaj koji će se dešavati u holu gimnazije. Dobro, da, da. U holu gimnazije. E, da, to je, da, da, to je... To je isto saradnja sa gimnazijom, koja je jako dobra, opet da spomenem. Naime, u holu gimnazije biće predstavljen projekat vaspitača izdvojenih objekata i odeljenja pri školama koji je izrađen na temu život u ekogradu. Zato je on jako interesantan, jer će maketa biti izrađena od tetrapak ambalaže, a predstavljaće maketu našeg grada. Tako da ova maketa će isto učestvovati i na nagradnom konkursu u okviru međunarodnog programa Eko škole i maketa će biti predstavljena u utorak 21.3. znači isto u toj prolećnoj nedelji u 18 časova u holu gimnazije, a zainteresovani posetioci moći će da je pogledaju do četvrtka. Pa super. Tako da će biti izložena par dana. Izvolite.
Odlično, odlično. Znači to je otvoreno onako za, za najširi krug posetivaca. Dobro, Nataša, stvarno program je onako, onako kao šipak napunjen svim aktivnostima. Želimo vam da vam sve to uspe i eto, što se nas tiče naših gledalaca, pružit ćemo podršku kao i svake godine i ove, znači kao medijska kuća, ispratit ćemo te vaše aktivnosti u celini. Hvala vam. Hvala tebi na gostovanju i kažem još jednom puno uspeha što se rada i svih tih aktivnosti tiče. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Mislim da smo onako u najkraćim crtama uspeli da napravimo jedan presek svih onih aktivnosti koje i nas kao znači građane opštine Petrovac na Mlavi očekuju u smislu posmatrača i uživalac u svim ovim lepim dešavanjima koja će obeležiti narednu nedelju, pa eto ukoliko ste u mogućnosti, naravno, uzmite i vi učešće u nekoj od ovih aktivnosti, u nekom od ovih dešavanja. U svakom slučaju, hvala vam na pažnji, prijatno veče i doviđenja.